sada mogu reći da ćemo osnovati državni fond za podršku i za solidarnost, pre svega bolesnoj deci, i mnogo više novca će ići u taj fond, a mnogo manje novca će ići i u Zvezdu i u Partizan. Pa nek mi 17.000 puta skandiraju kako ono ide, Ivice? Znam da se nekima od njegovih sviđaju te pesme. O njima nikad ne pevaju, ali dobro je, znate, dobro je da se zna i treba svi da znaju da se nisam naročito uplašio i da neću nikoga da molim za milost. Moje je da radim za narod i za građane Srbije. Ako bude zainteresovan, večeras ću poneti svaku cifru u dinar. To od 2001. godine, svaku cifru u dinar od 2001. godine, da ne bi bilo različitih tumačenja ko je šta, gde, koliko dobio. I ono što mogu da vam kažem, i jedni i drugi su dobili mnogo državnih para. Mnogo. A kako sam se naslušao, nigde niko iz države nije pomagao i nigde niko iz države ništa nije činio, a kad budete videli cifre, onda će vam to biti jasno. Naravno, potrebno je da se sport pomaže, ali to neće više moći u tolikoj meri. Idite na tržište i privatizacije. Se promene zakonski uslovi, na tržište, privatizacija, kako funkcioniše United, Liverpool, Barcelona, baš me briga kakav ćete model da izaberete. Država ima mnogo važnih stvari na koje će da troši novac.